Pa vidi, ja to što sam rekao, mislim i to i mislim, znaš. Mislim da je jedan takav film bio preko potreban svima na Balkanu, jedna romansirana priča o jednom čoveku koji ima veliku karijeru, koji je izuzetno značajan. Ne znam kakav odnos Hrvati imaju prema njemu i koliko... Pa mislim da imaju jako dobar, evo. Pa tu ne znam koliko on ovdje bio popularan. Ja sam kod njete, baka moja, dida i baka su uvijek slušali i Tomu Zdravkovića. Znaš, mi smo Tomu Zdravkovića uvijek vodili kao šansonjera, ne kao narodnjaka, znaš. To je naš šala zbog. To je starogradski nekakav džir. Znaš, to je neka emocija nevjerovatna. I falio je jedan takav film i ako neko ume da napravi dobar film, pogotovo takav film, to je Dragan Bjelogrlić, znaš. On je zaista sigurno u ovom trenutku jedan od najboljih producenata na prostoru bivše Jugoslavije i sa dobrom organizacijom i moram dobrim priznat, okom i osjećajem. Ko tebe sam vidio, ono, znači, ja nisam mogu vjerovati da je većina filma CGI, ovaj, odnosno green screen, ovaj, nevjerovatno je. Znači, kad sam vidio, znaš, to mi je diglo film na dvije klase iznad. Ovaj. Pa to je, znaš kako, to je napred, tehnika je napredovala nevjerovatno. Da, još je. Od Jurassic Parka na ovamo. Da, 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 ovo, znači, da, ono, doslovno, evo te, Beograd, 60-ih, ono, komplet CGI. Sve je autentično. Znaš kako, to je stvarno dobar film koji, recimo sad, većina nas znamo da njegov život, znaš, nisu svi događaji iz filma tačno tako se desili u njegovom životu. A i to postaje potpuno nebitno jer je on kao reditelj uspeo da ti u ranoj fazi filma stavi do znanja šta je njegov cilj. Da ispriča jednu romansiranu biografiju, da proba ti prenese emociju pre svega nego neke događaje konkretno, da li su bili ovakvi ili onako. Mene jedna stvar jebe kod tog filma, toga nisi, ne znam si ga pitao, nisam ubrao. Nos. Pa pišali smo o tome. Znači, koja god scena, koliko god da se uživim u scenu, kada je svjetlo sidi za njega, vidim nos me prozira. Znaš šta je fora? Da, ali znaš šta je fora sad tu? Mislim da sigurno drugačije gledamo taj film mi u Srbiji i ljudi u Hrvatskoj ili u Bosni ili gde god. I ja ću ti reći, u prvom trenutku kad se Milan Marić pojavi na premijeri, ja sam isto bio u fazonu... Ali posle 7 minuta više uopšte ne razmišljam o tome, jer je emocija koju on nosi u toj ulozi takva, da niko ne razmišlja o nosu, frizuri. Da, ne, ali, slažem se apsolutno, ali opet, u nekim trenucima mi nos izgleda, kod je proziran. Ali ja nisam to ni primetio, jer sam toliko u priči. A ja jesam, da. Znaš, te pesme su ceo život moj obeležile na ovaj ili na onaj način i nemam uopšte kapacitet da primetim, što bi svakom drugom filmu vjerojatno primetio, razumeš? Da, ova kaže, ali svaka čast ona fora sa Joksimovićeva stvar, sa ovaj... Da, pa da. Doslovo izmišljena stvar koja... Inače, mi Srbi smo najbolji u tim izmišljenim pesmama, kao što je Pukni Zoro, i još neke iz filma Boj na Kosovu. Ima pesma koja je urađena za film Boj na Kosovu, gde je ona zvanična himna nekih specijalnih snaga u Srbiji, ljudi nemaju, oni veruju da je to stvarno borbena pesma iz, ne znam, 13. veka. Nerođeni si, ne, to je urađeno za potrebe... Bogom ruž Marin, kako ti je? To je iz dokumentarac jedinica. Jest, to je bila himna JSO-a. U svakom slučaju, to je pesma iz filma Boj na Kosovu iz 89. godine, koju Zdravko Šotar snimio za 27 dana, 28 dana i tako dalje. Onda Pukni Zoro gde dodik... To nisam znao, evo, da. Da. To je film koji je... Znaš kako je nastao taj film? To je inače čuveni film kod nas iz više razloga. Bio je jubilej, ja mislim, 600 godina od kosovske bitke ili tako nešto, ne mogu sad setim. I oni su htjeli da prave neki recital i dali Šotri da režira recitala. Šotri je bio u fazonu, što ne snimu film. I to je tako, kako bi ti rekao, tu imaš, ne znam, avion leti, ostavlja trag, onaj mlazni, na nebu dok se oni bore s Turcima u 14. veku. Ali je dobar film, mnogo voljen kod nas. I film je obeležila i ta pesma, znaš, gde su oni to preuzeli ubeđeni da su to kao srpski heroji išli u boj. I sa tom pesmom, a pesma je napisana za potrebe filma. Vrlo zanimljivo, da. Evo recimo, to ti je onako... Pukni Zoro, ti isto primjer. Ja ne znam, evo, kod sebe u Brodu, ko nije gledao, vidimo se u Čitulji, ja mislim da je apsolutno, evo, moja generacija, ja sam gledao 30 puta, jedinica, JSO, ne, dokumentarci, jedinica, Zemunski klan, ja mislim da je apsolutno svako gledao, znači, dokumentarci su vam dosta popularni, da. Ali sad, ajmo se vratiti na ovo, na tomu. Znaš zašto je takav bio naš život, da je nekako...
pogodan za dokumentarce, znaš. Ja vam se vratiti na tomu da to zaključio. Tako da u tom smislu, ja mislim na kraju krajeva rezultat koji je taj film postigao jasno govori da je to dobra stvar. 1.100.000 gledatelja. Uz veliki incident s piraterijom. Da je izašao... Pazi, nije izašla piraterija u smislu da ti možda kupiš film Toma da pogledaš. Nego su ti ga besplatno poklanjali su ti film da gledaš. Znaš, obično piraterija je kao imamo CD-ove pa plati neku kintu, znaš, da kupiš to, ne znam, 5 kuna, 10 kuna, 20 kuna, koliko košta CD kod vas, pojma nemam. Ali, znači, ovde je neko piraterisao film i poklanjao ga ljudima.